Slikamo napred. Drži se samo za tu. Čije kad bi pomere. Daj, pusti. Budi jaka. Jaka, moraš da budeš jaka. Sad. Ja mislim da su i deca. Ne daj Bože nikome da se ovako desi. Tako da stvarno nemam srca, ja sam prošla i rat i sve, i ko što su i oni ljudi svega i svačeg prošli, a da ovako ovo stvarno, mi smo svi potrešeni. Ja imam unuku, ide u 5. razred, ova mala 3,5 godine, sina, ćerku, ali strašno stvarno. Nemam riječi. Ja sam došao iz razloga da se sačuvaju momci sa onim dobrim ocenama u školi, jer to su budući stručnjaci, a ubice nam ne trebaju. A tek i razmišljanje o njihovim potomcima, šta se stvara. Sve će, ako se ovako nastavi, sve će manje da bude perspektivnih mozgova, a sve će više ubica.
svađali po Stefanu. Da mogu neko Evo, skupili smo se ovde, malo smo promenili maršrutu, pokazali smo da smo jedna tih narod, da nismo zveri kao što postoje neke zveri ovde u ovom gradu. Molim opet lokalnu samoupravu da se javi, da smiri javnost, da smiri opštinu Velika Plana, da smiri Staroseljce, da smiri okolinu, jer mi ne znamo sada kako da pustimo našu decu na ulici, da nekome opet ne padne na pamet da onako krvnički pretuče našu decu. Ja vas molim da vi kao lokalna samouprava stanete iza nas i da ova država takođe odreši sudu ruke i da se tim zverima presudi onako kako treba, bez olakšavajućih okolnosti, jer ni olakšavajuća okolnost nema za našeg Stefana. Hvala ocu i majci i ovom bratu ovde što je došao. Od danas su moji heroji Nenad, Ljubinka i Andrija. Zapamtite ovu sliku Planjani, zapamtite ovu sliku Srbijo. Ova slika nek se prikaže i ovim zločincima u Ćeliji, neka vide šta su lepo to uradili. Tako da eto to, želimo samo pravdu mirnim putem. Sada smo se lepo fino prošetali, ako treba prošetat ćemo još koji put. Molim vas, znači imajte sluha za vašu decu, imajte sluha za nas, ožalošćene. Ja sam Radoje Marković, inače teča nastradalog Stefana, koji je provodio dosta vremena u mojoj kući, rastao zajedno sa mojom decom. To dete poznajem od samog rođenja. Ako nešto znači, od 1000 vrlina koje bi mogao da vam navedem, nemam ni jednu manu njegovu. Dakle, verujte, bio je divan dečak. Dečak kakvog bi svaki roditelj poželeo da ima. Ali na sreću naišao je na, nažalost, dečake koji nisu divni, koji nisu vaspitani i doživeo to što je doživeo. Želimo da se ovo nikad više ne ponovi. Ništa više, ne znam šta da kažem. Ljudi, roditelji, ustanite svi, cijela Srbija ustani i ne stajemo dok se ne usvoji smrtna kazna za takve ološe, za takve kretene, za takve uništake, za narkomane. Ustani Srbijo, svi ustanite ljudi i svi građani da uništimo te uništake koji uništavaju našu decu. Da ja ne smem dete da pustim da izađu u gradu. To je van pameti svake. Samo mogu da izjavim da sam ponosan na svog sina, da je bio ekstra dete. Poželio bi svakom roditelju takvo dete. Nemojte da mi zamerite, jedva govorim. Bio je spreman na sve, nije bio zahtevan, pomagao je ocu i na gradilište, sve je postizao da uradi sam. Nikad ga nismo kontrolisali oko učenja od prvog razreda, samo je donosio petice. Ne znam šta više da kažem. Ponosan sam jer je uspeo da odbrani 2 napadnuta maloletnika, od kojih je jedan moj sin od 16 godina. To su bila deca. Huligani su prvo njih napali. On je samo stao i tražio da ih ne diraju. Probao da ih odvuče, međutim njega su, nažalost, nakazili. Spasio je decu, eto, što još mogu da kažem. I ponosan sam. Ne mogu dalje, molim vas. Tražim samo još nešto. Tražio bi od nadležnih da odreše ruke i sudstvu i policiji. Mi ne možemo da krivimo. Zakoni su možda takvi naopaki. Morat će za takve povratnike da se traže mnogo oštre mere, da se dupliraju kazne. Morat će to brzo da se reši. Ovo je naopako, prevršilo je svaku meru. Imali smo fatalno veliki broj slučajeva nastradale dece u zadnje vreme.
kako je bilo roditelju Tijane, shvaćali smo i tek sad shvatam. Čovjek morao da se bori, ba zar je trebalo da nam zakone donose deca, imena deca. Ajde, objasnite svim ljudima, ko može da kaže? Apelujem na tužilaštvo da što pre procesuira ubice, da što pre preduzme nešto, pošto je već 8. dan i ništa ne znamo još uvek. Možda vidite,